nameravamo i dalje da uložimo, to nije kraj, i počeli smo čak i da privlačimo velike neke, ili će biti u budućnosti to velike investicije iz oblasti poljoprivrede. Sada kada je bio konkurs za izdavanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, ozbiljne licitacije su se dešavale i vidim da su ljudi raspoloženi da ozbiljna sredstva ulažu u poljoprivredu u Pirotskom kraju i to me raduje. Razgovarao sam skoro sa direktorom veterinarske stanice i on mi takođe kaže da kroz posao koji oni rade i kroz podatke koji oni prate se vidi značajan porast grla stoke na teritoriji Pirota. Vidim inicijativu ljudi da pokreću sopstvenu proizvodnju za preradu i mleka i mesnih proizvoda, što me takođe raduje. I kažem, posle nekoliko godina, neću da kažem stagnacije, nego ljudi su jednostavno obnavljali sebe i svoje poljoprivredna gazdinstva, sad je počeo neki blagi porast i to očekujem i u narednim godinama. Poljoprivreda je vrlo važan faktor za nas, mi smo tradicionalno stočarski kraj, jer mislim da... Ja se nalazi u vrhu vaše politike, vašeg interesovanja. Da, jer mislim da možemo da apsorbujemo veliki broj ljudi koji su slabo plaćeni ili oni koji nemaju posla, da kroz bavljanje poljoprivredom mogu da dođu do značajnih finansijskih resursa.